To su sve samo konstrukcije u Ivanovoj glavi. Igor Mičić i Jelena Ilić su u dvorištu razgovarali o tome ko ih povezuje u realitiju kao par. Došli su do zaključka da je sve to izmislio Ivan Marinković jer je ljubomoran nakon žestokog raskida sa Ilićevom. Meni stvarno nije jasno kome pada na pamet da priča kako ćemo ti i ja biti u vezi, zapitala se Jelena. Ne znam stvarno, ti i ja možemo da budemo samo dobri prijatelji, odgovori Igor. Zapravo, to su sve samo konstrukcije u Ivanovoj glavi, rekla je ona. Niko drugi ne priča o tome osim njega, dodala je.